sutra ljudi danas radimo water challenge, liter vode, ćemo probati minutu i pol. Ne može. Kao prvo, počnemo sad. 3, 4, sad. Petnaest sekundi. 16. Dakle, imamo 33 sekunde. Ušće nam se čuje. Glava ljudi. Umri. Umri, džao. Hajde baš se spišat će. I dospio je. U 55 sekundi. U 55 sekundi je popio. Voda je skroz bila hladna. Ja mislim pišat će se maki. I dakle, Rakse ćemo biti posluje. Hvala.